Rekla si da je ona trpela nasilje od strane Zvezdana. Šta se tu dešavalo? Ona je trpela nasilje, mnogo dobijam pitanja direktnih, da li sam ja prisutna bila. Nisam bila prisutna u momentima kad je on nju udarao, kad je naletao na nju, na srto. Vi ste videli kako se on ponaša pred kamerama. Ja sam potpuno sigurna da nije on baš lud i glup, da negde u podsvesti zna da mediji prate, da građani prate iz čitavog regiona, jel tako? Užasno je kontrolisan. Možete misliti onda šta bi to bilo da nije među četiri zida i 50 ljudi unutar kuće. Nisam ja znači uvek bila tu, čak šta više kad je udario bila sam samo jednom. Ali ja Anu jako dobro poznajem, poznajem je, mi čak možemo da komuniciramo i bez nekih reči. Jako dobro znam kako se osjeća, kako izgleda. Zasigurno znam da je fizički kao i psihički maltretirao. Da bih odmah postavila stvari na mesto, znači nije on nju tu kao svaki dan, ali ona nije imala pravo reči, pravo glasa. Videli ste i sami čim krene nešto da kaže, on je tu neko ko uleće i zaustavlja je. Sa vrstom psihičke torture, podsjećanja, ej, znaš šta može da ti se desi. Psihička tortura je bila tu sve prisutna svakodnevno. Čim njemu nešto ne odgovara, on je bio u fazonu, čekaj ja da kažem, svi smo morali da se slažemo s njegovim mišljenjem, ja najmanje. I to je to. Jeste trpela nasilje. Taj put kada si prisustvovala, kada je udario Anu, kako kažeš, kako izgledala ta situacija? Pa situacija izgleda praktično isto kao kući. On kreće da unezvereno šeta, da se vrti u krug, da ide od zida do zida. Sledeće je podizanje tona. I treće, već niko ne može ništa da kaže, on je taj koji drži monologe. I on je otprilike pokupio svu pamet ovog sveta. O čemu god da se radilo, da li je to vašoljica, da li je lak za nokte, da li je popravka sjelice, uvek je on jedini u pravu i svi moramo da se složimo sa tim što on govori. Ja taj put kad sam bila prisutna, čak se nisam ni nadala. Ja sam tu već skočila, ko zna što bi bilo da ja nisam bila tu. Odvela sam nju iz stana, mi smo provele nekoliko sati zajedno. Ona je i tu bila vrlo nestabilna u smislu, ba dobro, nemoj sa ti, Milana, da misliš da je to nešto, pa mislim nije, jer ja sam insistirala da znam koliko je to učestalo i čak sam joj i rekla, ako ne možeš sama, ja sam tu da ti pomognem, znači ovo je nasilje. Ona je to ublažavala, da ne kažem krila, deca zaista to nikad nisu znala i nikad nisu prisustvovala, čak šta više, deca su mislila da je on super cool tip, jer on kada hoće, ume da bude dobar, ali isto tako je u toj situaciji manipulativan i proračunat. Čak je pokušavao i Aninu decu da stavi na svoju stranu, kako vidite kako se ona ponaša, vidite kako ona ne zna. Ja sam tu da joj pomognem, a u stvari je sve to bila manipulacija čista. A sada deca kada su saznala, šta kažu oni na tu celu situaciju? Kada smo par navrata Ana i ja razgovarale vezano za to i baš sam ja pitala da li misliš zaista da ta deca treba da nanjuše nešto, kamo li da znaju, Ana je negdje bila sigurna da deca nemaju predstavu onom što se dešava. Ja sam bila sigurna da deca znaju. Nisu to deca od 4, 5, 8 godina. Oni su i tad bili tinejdžeri. Prošli su oni već svašta i razvod braka i tako dalje, nisu nestabilna deca. Ja sam i razgovarala čak i sa njenom ćerkom. Doduše, ona je tad bila devojčurak i nije bila baš pravi sagovornik. Sad je to već jedna devojka ozbiljna i ona mi je onako na prvu rekla, sve ja to znam. Tako da, iako nije bila prisutna i nije videla kao i ja, zaista je moglo da se proceni po njenom ponašanju, po pijenju terapije, po spavanju non-stop, da ona od nečega beži. A da li je Ana nekada prijavila to nasilje nadležnim organima? Nikada. A zašto? Nije mogla da skupi tu snagu ili osjećala da nema podršku ili nije verovala u institucije? Šta je bio problem? Kad si rekla to je super rečeno, nije verovala u institucije. Imali smo mi jedan razgovor nevezano za njenu situaciju. To sad da napomenem, evo sad sam se toga setila.
kad je neka gospođa ubijena u centru socijalni rad, pa ne znam, neka opet pretučena na smrt. I onda smo mi pričale o tome što smo čuli u medijima i onda je ona meni rekla, eto vidiš kako se ljudi ponašaju, eto vidiš kako se ženama ne veruje. Imala sam utisak da je indirektno htjela da mi kaže, ali ničim izazvano, nije ona u tom momentu imala neku situaciju, a mislim da je htjela da kaže, eto vidiš i da šta da prijavim, ništa se ne bi desilo, jer su se te žene obraćale za pomoć. Međutim, ja sam imala tu jedan komentar, znate kako, taj profil ljudi kao što je Zvezdan, ja mislim da bi daleko brže reagovali na neke, uslovno rečeno, normalne muškarce koji možda nisu kao visoko rizični. Nije prijavljivala, mislim da je duboko u sebi verovala, pošto je ona stabilna, kroz život ide onako, da kažem, muški gleda ispred sebe, gazi. Mislim da je ona negde sebe precenila misleći da ja mogu njega dovesti u red. Ja mislim da njega niko ne može da dovede u red. I ovo što gledamo u realitiju je apsolutno ultra najblaža forma tog čoveka. A da li se plašiš da će udariti u realitiju? Ono večer kad je ona ušla, ja sam prvi put možda u životu, čak tako nešto nisam doživjela ni kad sam ja lično u pitanju, kad se on popeo na onaj crni sto i razulareno išao po njemu, a svi poskakali i pobegli, ja sam samo pokrila oči, ali bukvalno. Imala sam osjećaj ono u desetom delu sekunde da ću možda u tom prolazu da je šutne u glavu i da će ona preleteti i da je to kraj svega. Međutim, on se tu iskontrolisao i to što je radio hodao po stolu, to je isto bila vrsta zaprećivanja, opominjenja, podsjećanja nje, e sad ćeš da vidiš kad sam na pola metra od tebe. Mnogi su komentarisali, čak su mi to pitali, kako reaguješ na to što ona ne reaguje? Pa jasno se vidi, kad bih ja krenula ka tebi da zamahnem, verovatno bi ti bar instinktivno se izmakla, sve i da ne želim da te udarim. Da ona je nepomično sedala sve vreme za stolom. Da, ona negde, mislim, čak su to i za mene neka nova saznanja, imam utisak da je to njoj potpuni dobar dan. A da li je ona obavestila nekad Moku i Zvezdanovu majku da je trpela nasilje? Zvezdanova majka, žena, zaista zna sve to. I kako je ona reagovala na to? Zvezdanova majka se nikad ništa nije pitala. To je jedna divna žena, ja je poznajem odlično, jedna gospođa. Međutim, ona nije imala tu snagu. Očito, ona je trpela nasilje psihičko od Moke, za fizičko zaista ne znam. On je i sada u medijima izjavljivao da mu je žao što pre nije uzeo sina, jer je znao da mu je bivša supruga nesposobna da ga gaji. Ja to ne bih tako rekla. Žena je imala jedan dramatičan lom u životu, ostavljena od strane muža kog je pratila u stopu, tu njegovu karijeru. Nije ona žena bila ni glupa, ni smotana, ni nesposobna, ali jednostavno tako je nalagala situacija. Moka je bio vrhunski sportista, reprezentativac. I suština priče je bila da ona njega prati u tome da bude majka domaćica. I žena je tu ulogu i prihvatila. E, sada niko se nije nadao da će sin jedinac otići ovim stopama iz jednog ušuškanog doma. On je postao ovo što danas jeste. Žena se psihički jako loše nosila sa tim. Samo da napomenem da kad je Slavica majka njegova u pitanju, nije ona žena niti hendikepirana daleko bilo, niti invalid, niti je smeštana u dom zbog, ne znam, da nije u stanju baš da brine o sebi, ona je žena i pokretna i vitalna. Međutim, njeno psihičko stanje nije bilo dobro. Psihičko stanje se dramatično pogoršalo onog trenutka kad je Zvezdan počeo da pravi show program u realitiju, da se tako ponaša. I jednostavno, u par navrata je čak izjavljivala da bi presudila sama sebi, jer je ona Anu zaista voli kao svoje dete. Ona je za Anu jako i vezana. I Ana se uplašila u datom trenutku. Ona je smeštena u ustanovu nešto malo pre Aninog ulaska. Ana se jako bojala, bila je i ona potpuno nestabilna i baš smo razgovarali. Ona kaže, mislim, Milana, da u ovom trenutku bar da bude na sigurnom i da bude pod nadzorom, jer pije ozbiljnu terapiju antidepresive i zbog toga je tamo smeštena. I Ana je pred sam ulazak zamolila produkciju da prebace, da se praktično njen dom plaća iz njegovog budžeta.